Las Vegas je grad kocke, ali i muzike i svakojake druge umetnosti. Ovde su nekad velike karijere napravili velikani poput Franka Sinatre, Dina Martina i Elvisa Prislija. A među srpskom kolonijom u američkoj i svetskoj prestonici zabave jedno od najznačajnijih imena je ono Zorice Pavićević, koja je u Ameriku došla iz Kragujevca kao uspešan i ostvaran arhitekta, a onda je otkrila svoje drugo slikarsko ja. Danas je Zorica priznato ime na umetničkoj sceni Las Vegasa i sa mnogo uspeha izlaže svoje radove u američkim galerijama. Sa Zoricom Pavićević razgovaramo u njenom domu, ovde nedaleko od Las Vegasa. Zorica je slikarka, ali pre svega arhitekta, koja je sticajem okolnosti došla da živi u Ameriku i to baš ovde u Las Vegas. Ajde za početak mi recite kako je uopšte došlo do toga da vi završite u ovoj sunčanoj državi i ovom gradu greha, kako ga nazivaju. Pa dobro, ovaj grad je grad greha, ali mislim da je malo to i pogrešno, jer ovo je turistička jedna destinacija fenomenalna i grad je nov i to mi se jako dopalo, baš zato što je sve nekako novo, urbano, prilagođeno savremenom načinu života, tehnološki fenomenalno odrađeno. A došla sam eto tako, da ne kažem spontano, zato što su moje deca rešila da žive ovde i onda sam ja odlučila da se njima eto tako i da završim svoju karijeru koja je bila u Srbiji relativno uspešna i onda volim da kažem da sam ja u stvari eto tako da se osjećam kao bogata žena zato što imam dva života. Ili sam imala jedan život u Srbiji koji je bio eto tako pun izazova, kreativan. Radila sam tamo kao arhitekta, kao konstruktor, kao izvođač, znači projektant. Odradila sam dosta apartmana, stanova i imala sam sreću da moj sin je takođe arhitekta i da me prati u svemu tome i da sam uspela od njega da napravim stručnjaka za vrlo kratko vreme, što je izuzetno važno za jednog mladog čoveka. I kad je on odlučio da dođe, pošto mi je prvo ćerka došla u Ameriku, pa on, kad se odlučio negde 2012. je već počeo da se, eto tako, koleba šta će i kako će, jer su počele da nam se prave komplikacije oko građevinskih dozvola, nejasni zakoni i tako dalje, protekcionizam neki i onda smo mi odlučili da, eto, se povučemo i došla sam ovde i ovde se osjećam dosta tako slobodno, fino. Kažete dva života. Da. Koliko je bio problematičan taj prelazak iz jednog u drugi? Pa za moju porodicu to je bilo jako dramatično, pošto su moj sin imao i malo dete. I tako i bio je prilično ušuškan, međutim on nije razmažen jedan čovjek i onda smo mi naravno krenuli sa jednom kućom razvaljenom, da kažem, i onda smo je adaptirali nas troje, ja, sin i jedan Meksikanac praktično koji je radio tako najgore poslove, najteže. I kad smo mi završili tu kuću koja je ispala prelepa, onda je meni se učinilo da je ta kuća prazna. I onda sam ja, i prvo toga sam za ćerkine kuće i stanove malo popunjavala zidove sa svojim slikama i onda sam stvarno rešila da, eto, tamo sam imala i mogućnost u toj kući za atelje i tako sam počela da slikam. Znači, iz praktičnih razloga vi ste se okrenuli toj umetničkoj strani. Pa jesam, ali to je čučalo odavno u meni. Jer ja se sećam još nekih slika moje prabake iz Dositejeve ulice i tako dalje. Ona je bila bečki student slikarstva još u to vreme davno i ona je čak i donela
kubizam, sećam se neke njene slike, utakmica koja je ostala negde meni u podsvesti, gde je ona na kubistički način se izrazila i eto tako. Stalno sam imala potrebu za nekom kreativnom delatnošću, tako da me to zaista ovde ispunilo. A je li teško kad čovek koji je, znamo da većina ovih naših ljudi ovde dolazi da bi se ostvarila. Koliko je problematično da već imate karijeru, ostvarili ste se, a onda vam treba krenuti u jedan sasvim novi svet, u jedno novo iskustvo, da kažem. To je meni bilo fenomenalno. A moja ćerka se stalno šali, kaže, ti si jedina koja se penzionisala u Srbiji, a živi u Americi. Svi iz Amerike gledaju da se penzionišu u Americi pa da žive u Srbiji. Eto tako. Ali dobro, meni za to je i bilo potrebno da malo uđem u taj svet biznisa. Dobro, to su slike, to nije neki ovde mnogo razvijen biznis, ali ima jako puno potencijala jer ovaj grad se jako brzo razvija i počinje da privlači ne samo radnike, nego i intelektualce i tako ljude sa širinom. I mislim da i galerije imaju ovde šansu da bolje posluju i mi kao slikari da imamo više posla. Kako slikari ovde prodaju svoje slike? Da li je taj princip da se organizuju izložbe, da se galerijski te slike postavljaju ili su već ova moderna vremena uzela pod svoje pa se to radi preko društvenih mreža? Pa radi se na sve načine. Tako da ja sam jednu finu devojku angažovala za buduće, da mi malo tako radi. Jer ja zaista nemam vremena da se mnogo bavim svojom prezentacijom preko medija i web sajtova. Imam nešto odrađeno, imam Instagram profil i tako dalje. Ali meni je najlepši kontakt sa publikom. Zato ja volim kad imam izložbe. Trenutno u Vegasu izlažemo u 2 galerije. Jedna je City of the World galerija u Meadows Mallu, koja je prilično popularna i dobro je ocenjena. Tu sam dobila neki prostor. I druga je galerija za tehnologiju i art koja se nalazi u nedaleko od baš mog mesta stanovanja, tako Sun City-u. Tako da sam za sad dosta zauzeta oko toga. Interesantno je da ova galerija u Sun City-u, ona se bavi tehnologijom koja je vezana za kuće, znači zvuk, onda osvetljenja, i slike. To se sve prezentuje domaćim dizajnerima koji rade zaista velike poslove i onda mi pored njih, smo uključeni u to što je jako lepo. I sve je sad u poslednje vreme i multidisciplinarno, tako da sa tom galerijom imam nešto, smo pričali, neke planove, da ja napravim neke slike gde ću da u stvari uzmem i neke boje koje su ovako posebno svetle i koje mogu da fluorescentne su pomalo, ili su neke čak i fluorescentne, i da napravimo prezentaciju. Oni će da osvetljenja rade tih mojih dela, a onda će da ubace i muziku i onda će to da bude kao neki mali art show. Ova slika se nekako, mene se barem posebno dojmila. Ja vidim neke stvari, prepoznajem na njoj, a baš me zanima kako je autor doživljava. Kako je doživljavate vi, Zorice? Kao jednu bajku. Gde se presecaju 2 ličnosti koje se možda razumeju ili ne razumeju, ali možda postoji neki zajednički put. Jedna ličnost je strašna, druga ličnost je nevidela, ali tako. Kao u životu. Da, kao u životu. Mada ja dozvoljavam da svako ima svoju priču i ja najčešće slušam svoju decu i svoje unuke kako komentarišu moje slike. Meni je to divno.
Oni takve priče imaju da sam ja oduševljena. Koja je to tehnika? Sam htjela da vam kažem, ali mi je... Tu je tekstura naglašena. I to je ono što je meni jako uzbudljivo da naglasim, eto, tu reljefnost, tu teksturu, tu onda i boje dolaze do izražaja, one se posebno razlivaju. I trudim se da svaka moja slika ima neki sjaj, da ima nešto što će da je malo, eto tako, odvoji od ostalih slikara i da izazove pažnju, jer jednostavno isijava nešto iz njih. Čuli smo ovde jednu priču od ljudi koji žive u Las Vegasu, da praktično i ne odlaze na onaj čuveni strip koji je meta svih turista koji dođu u Las Vegas. Pa i koliko vi obilazite taj centar? Ja slabo idem, povremeno odem. Tako, šta je znam, jednom u 3 mjeseca, da budem iskrena. Mada ima puno novotarije i stalno je uzbudljivo je tu na stripu. Uvijek imate nešto interesantno, imate i divan centar za modu i tako. Mislim, ima šta da se vidi, malo te hotele, divne restorane, evo vidite ovde. Na primjer, ovo nije strip, ali zašto bi ja išla sad na strip kad imam ovu divotu ovde? Pa i to što kažete. Sad su popularni ovi immersive prezentacije i slika i generalno umetnosti. To je taj nekakav, da kažem, kombinacija onoga što je tradicionalna umetnost i ovoga što sada tehnologija i novi mediji dozvoljavaju. Koliko ste vi u tom? Pa eto, sa tom upravo izložbicom, odnosno art show, ja ne znam kako ću to da nazovem, mislim da ću da budem, eto, u korak sa ovim trendovima, trenutnim. Kad bi vas pitali o čemu zapravo govore vaše slike, kako bi to saželi? Pa ne znam, to je jako teško pitanje, jer ja uopšte nemam nikakva ograničenja i to mi je mnogo lepo. Nemam nikakve posebne zahteve da ja moram da se udvaram nekom, da ja moram da nešto radim po narudžbini i tako dalje. Isključivo to proizilazi iz mene. Ja sam u stvari u nekom svetu fantazije, boja, eto tako lepog raspoloženja kad slikam, ispunjenosti. Tako da je meni to glavni pokretač. I kad me pitaju tema, pa tema je neka možda budućnost ili neki san ili nešto tako. Ja imam divnu saradnju sa jednim piscem koji je naš Predrag Ilkić, u stvari. On je jedan mladi dečak, nije dečak, nego mislim ličnost, mladić, koji je ovde napisao 3 knjige o budućnosti i kako on vidi svoju budućnost. I onda smo mi napravili čak neki aranžman, u par puta smo imali prezentacije, ja i on, čak i dobrotvorne neke, to tako, smo imali događaje gde on je poklanjao svoje knjige, a ja neke male slike, tako da. I tu smo našli da smo mi u stvari sa istom temom vezani. I evo u baš toj galeriji City of Bird on i ja imamo jednu prezentaciju, što je interesantno. Znači sve postaje multidisciplinarno. Meni je to posticaj jedan lep. Koliko može da se živi od umetnosti ovde? Niste dugo u Americi, ali na osnovu ovoga koliko ste do sada proživjeli, da li može da se živi od slikarstva? I koliko je prosto, koliko postoji ljudi koji ovde mogu sebi to da priušte, da se zaista bave onim što je njihova strast, što je njihov... Da. Pa ne znam, nisam baš totalno uključena, ja mogu da samo cenim po sebi, mislim to može ovde da bude više strasti, jedna nadogradnja svog života, mislim, ili uopšte. Mislim, kao i svuda, da umetnik
ne može baš mnogo lepo da živi od toga. Srećom da ne moram da živim od toga samo, tako da mi je ovo lepo i zato sam i slobodna i zato se i tako lepo osjećam. Eto, mislim da ovde prilično skromno žive, pogotovo u Vegasu, ali s druge strane rekla sam Vegas ima budućnost. Naprimjer da smo tamo, ja sam izlagala i u Kaliforniji, Laguna Beach ima sasvim druge cene, duplo su veće nego ovde. Mislim, ovde su dosta i pocenjene vrednosti, ali nisu male. Mislim, u odnosu na Srbiju su znatno veće i više se cenimo ovde. Ali Kalifornija je, na primjer, meka za umetnike, pogotovo taj deo obale. Imala sam i u Los Angelesu, tamo su mi rekli izložbe, tamo su mi rekli da vole male formate, jer kao kuće su male. Mislim, male su te, to me malo iznenadilo, rekao, odakle to? Mislila sam uvek da u Kaliforniji ljudi žive u ogromnim kućama. Verovatno ti ljudi što žive u ogromnim kućama više idu na poznate i sigurne investicije kad je umetnost u pitanju. Koliko je umetnost opterećena trendom ovde? Kad kažete neko traži male formate, pretpostavljam da ljudi traži i slike određenog žanra i kategorije. Pa, znate kako, savremen dizajn traži možda i slike sa manje boja, šta ja znam, više tako dizajnerske slike koje upotpunjuju, na primjer, monohromatske. Ja se slažem sa tim. Koje se uklapaju u ambijentu. Jeste, da. Na primjer, imala sam neku narudžbinu iz San Diego, jedan moj prijatelj, koji ima divna dva stana koje su ovako lepo, moderno opremljena. On mi je tražio sliku žuto i crno. Bela pozadina, da. Samo je to bilo, mislim, ograničenje. I ja sam mu napravila takvu sliku i to sam isto uživala dok sam je pravila, jer mi je poslala sliku jedne fotelje koja mu je bila žuta. Mislim. Tako da zaista se to lepo posle uklopilo u taj njegov interijer. Koliko srećete naše ljude ovde u Las Vegas? Pa slabo ih srećem. Ovde ima dosta Bosanaca što su divni ljudi. Oni su ovako, ljudi koji vole, veseli ljudi. I to je jedna starija malo generacija koja je došla ovde kad su se razvijali ovi veliki hoteli. Uglavnom su u hotelima radili. A imam par prijatelja, ali dobrih. Pored ostalog imam i Petra koji je u stvari Father Peter. On je napravio ovu crkvu u Los Angelesu. On je zaslužen za crkvu Svetog Save. On mi je divan prijatelj. I eto tako sa njim zaista pre svega filozof jedan. Čovjek koji stoji iz zemlji i eto tako... Ima vezu sa... Ima vezu sa tako nekim višim stvarima. I eto tako. To mogu da kažem. Kako ste se prilagodili vremenu koje je ovde prilično ekstremno, pogotovo u letnjim mesecima kad je temperatura ide do... Da. Juče je bilo 115 stepeni. Jeste, pa dobro, mislim, imamo bazene pa se vuče. Za nas koji dolazimo iz Čikaga to je prosto nepojmljivo. Jeste, imam prijatelja koji je došao iz Čikaga, jedan divan čovek, i on kaže, ja kad se probudim ujutro i vidim ovo plavo nebo i sunce, ja sam jako srećan čovek. Međutim, ovde se ne izlazi. Od 10 do tamo 4 popodne, teško da može da se sem iz kola u kola. Ne ide se napolje. Ne ide se napolje. Ne rizikuje se. Mislim, uđete u kola, naravno, koje su klimatizovane iz garaže i to je to. Skoro sam uradio jedan intervju gde je gospodin s kojim sam razgovarao na pitanje zašto je preselio iz Londona u Južnu Ameriku upravo pomenuo sunce kao najvažniji faktor. Da. Da je sunce u neku ruku, barem za njega, izvor života i da mu daje inspiraciju i energiju da živi. Koliko je zaista sunce taj element koji je i faktor koji opredeljuje ljudski život? Pa, očigledno, ja sam uvijek želela da nosim haljinice, suknjice,
i tako dalje, a ne da bude zabarikadirana u nekim perijanim jaknama. I ovdje je divno zato što, pa naravno, sunce vas čini srećnim, bar mene, ne, utiče na moje raspoloženje. Ja sam uvijek voljela leto i naročito volim jutro i veče. Ali naravno sunce je to kada otvorim oči, pa divno je, divno je. I lepo je ovdje u Vegasu što mi imamo skijalište na sat vremena. Imamo Charleston i tu se skija. Kada dojadi sunce. Da, možemo do maja meseca je prošle godine bilo skije. Tako da je to bilo jako lepo. Jel skijete? Skijem. I volim tamo, pa odrasla sam u blizini Kragujevca je Kopaonik. To je bila divna planina dok nije narušena sad sa svim ovim gradom. Raznim arhitektonskim čudima. Da, bila je prelepa i onda je jedan arhitekta tu imao značaj. Ne mogu da se setim kako se zvao, koji je zaista napravio i one čardake koji su u tom stilu. I zaista taj deo Kopaonika je bio pod kontrolom. Ja se sećam, želeli su neki da im napravim, na primjer, sa 3 sprata vikendicu blizu tog dela, koji je najatraktivniji. Nismo mogli da dobijemo dozvolu iz Ministarstva građevina u to vreme. Ali sad vidim da je to, mislim, pazite, napraviti na Kopaoniku objekat koji ima ogradu od kovanog gvožđa. To je smešno, mislim. To je znak da taj nema pojma šta je to skijalište. Hotel Bačište nekad bio stvarno vrh što se tiče skijaša, zato što su projektanti bili skijaši. I to je jako važno, mislim da je. Kako komentarišete to što su se naše planinske lepotice poput Kopaonika, Zlatibora pretvorile praktično u stambene blokove? Pa meni je žao jer je biznis preovladao, jer sam smatrala da one banje ispod Kopaonika i tako tih planina su mnogo atraktivnije bile za takvu gradnju i za spa centre. I samo žičare su već i bile neke ideje da se spoje. To je sve tako svuda i da tu budu mali, biznis centrići sa prodavničicama, sa atraktivnim stvarima da privlače, sa vinotekama, da privlače turiste. Onda tu imate i ta seoska gazdinstva koje su mogle da pruže sve i svašta, a gore da bude jedna, da imate barove, uveče malo, jer to je krasilo Kopaonik baš zato što je moglo i da se izađe uveče, a vi ste na skijalištu. Ali to je bilo sve lepo, primereno. Odjednom mi se to nešto razbuktalo i postalo Ajde, to neću sad da pričam. Načuo sam pravu reč. Ne želim da kažem. Ipak je ovo intervju. Koliko ste sačuvali veze sa Srbijom nakon dolaska ovdje? Pa znate šta, preko ovog vinskog viteškog reda, čiji sam član... To sam zaboravio da kažem. Između ostalog, vi ste žena, član jednog viteškog reda. Oni su iz Ali vinskog, je. Da, vinskog. Šumadije i mi smo totalno nezavisni od svih ostalih, tako da nismo želeli da se uklapamo ni u kakve druge vinske priče. To je isključivo jedan red koji promoviše Šumadiju i turizam šumadijski. Taj napor Šumadije da ostane prirodna, da ostane sa tim malim gazdinstvima i sa velikim vinarijama, sa velikim potencijalima, Aleksandrović i tako dalje, da ih ne nabrajam, sa divnim vinima. I praktično jednom, baš kad je bio jedan susret u Topoli, Aleksandrović je izjavio: ja sam ovde, to je bilo davno, ja sam ovde jedini, dajte pomozite nam da se ovde izgrade malo bolji putevi, da se ovde napravi turistička priča, hoteli, ne može čovek koji je pio vino da se vraća za Beograd i tako dalje. I da sve to bude u jednom šumadijskom stilu i duhu. Tako da sada je dosta urađeno za tu priču. Eto, tako i neki naši članovi su sad čak obezbedili jedan divan smeštaj sa bazenom i tako. Tako da, eto tako, trudimo se da i
to nešto pospešimo. Zato je to moja veza i tu mi je kako da vam kažem, to je jedno divno druženje bilo, zato što smo mi svi bili nekako već ljudi u godinama koji su imali već neki svoj status i biznis. I onda svi smo mrtvi umorni u subotu, ujutru. Mi ulećemo u autobus i idemo tako po Šumadiji, po tim vinarijama. Imamo divne vikende, družimo se, pesma, vino, provod. To mi je. Koliko vremena provodite u Srbiji sada? Pa kada odem 1-3 meseca, otprilike. Odlazite svake godine? Ne baš svake druge, na primjer. Tako još sam vezana. Nedostaje i šta vam nedostaje najviše? Druženje to. To druženje, to opušteno druženje u tako jednom krugu ljudi. Evo, moji muž je išao prošle godine, oni su išli čak u Istru, išli su u Hrvatsku, jer i to imamo salon vina koje organizujemo u hotelu u Kragujevcu, glavnom hotelu, i tu mi pravimo salon vina koji je postao prestižan u Srbiji. Nemamo samo naša vina, nego tako i prijatelje iz Goriških brda, iz Hrvatske. Oni su tako prijem jedan lep napravili za naše članove. Ja nisam bila, ali moj muž kad mi je ispričao šta je sve bilo, zaista je bilo prelepo. Planirate li povratak u Srbiju? Pa ja ne, za sad. Za sad ne. Ako bi se nešto malo promenilo, tako, ne znam, voljela bi da se vratim, ne mogu da kažem. Doduše sad imam ovdje i više obaveza i voljela bi, na primjer, da napravim jednu izložbu ozbiljnu u Srbiji. Voljela bi gimnaziji da poklonim jednu svoju sliku. Ja sam gimnazijalac kragujevački, ja sam jako ponosna na to. Mislim da su generacije divnih ljudi izašli iz te gimnazije. Tako, to mi je neki cilj. Ja se nadam da ćete biti u prilici da održite i tu izložbu i da poklonite slike Kragujevačkoj gimnaziji. Hvala vam puno na razgovor. Hvala i vam.